dođe do smene vlasti? Pa realno na osnovu raspoloženja naroda, ali na osnovu ovoga što oni nude nije realno. Pa ste, vi sad imate sliku te opozicije koja se poziva, da, ona izne, kao da je iznenađena da će biti izbora u Beogradu. Kažite mi, evo vi pratite, jel imate vi neku ponudu u Beogradu da znate ko su ti ljudi koje nudi ta opozicija koja smatra da je ona jedina bogom dana, da će to raditi, biti bilo šta u gradu, bilo koju funkciju, neku novu, evo kažu, ovo je 10 ljudi koje ja nudim, stavljam ih na 100 i oni će raditi to, to, to i to, oni mogu ovo, ono, vi sad vidite da li vam to odgovara. Nema. Ja mislim da oko Beograda nema dogovora, ni dan danas. Jer oni ne saopštavaju. I te priče, znate, mi kao krijemo ovo ono da ga ovi ne bi prozirali. To su sve besmislice, šta kriješ? Što bi ti krio svoj tim za Beograd? Što bi krio svoj tim za ovo? Nema. Nema ga. A one, ako stvarno te kriješ zbog toga što misliš da su oni slabi kandidati, pa će ih ovi ulupati u 10 dana kampanje, onda nemoj ni da ih kandidaš. A ti koji neće, koji se boje da će ih neko zapljusnuti, ne znam ja čim, pa nemoj ni da ulaze u to. Pa naravno da ćete zapljusnuti, naravno da ćete dovoditi 1000 stvari u pitanje. Pa kaže da me nisu objavili neku sliku, se vozim tramvajem. Pa to sad od opšteg oduševljenja do toga da li nosim masku, što nosim masku, što, da li sam platio kartu, da li ima tamo potvrda. Pa ja imam kao nezaposleni, moraju da znaju ljudi, imam povlastnicu. Plaćam, nisam, i ne švercujem se, koje se plaća, ali plaća se mesečno, ali ne švercujem se zbog toga, ali imam pravo na povlasticu i zato se vozim. I šta je sad, i sad je to rasprava, ali hoću vam kažem, čak i taj pokušaj, znači, ima ljudi kojima to, znači, naravno, 90% ljudima je to simpatično, pošto se ovi drugi svi konkurenti imaju svoje, pa ste u opoziciji, ne u vlasti, imate opozicionari koji imaju svoje privatne vozače. Pazite, oni imaju privatne vozače, sad zamislite, vozač on mora da da 500-700 eur, pazi ti u ovoj sirotinu si imaš opozicija koja se vrti, ne može da pređe cenzus, imaju vozača. I sad im smeta srednja škola što se vozi gradskim saobraćajem. Pa vozi se, nemam čipove, nemam, evo vidite, to bio sam skupio, ja ne nosim satove inače, a skupe nemam skupa odela, nemam, u ovome što mu donosim, pojavit ću se i prekstotrenja, to je to. Ja s tim idem, ja sam takav i takav, rođen sam tu i tu, ja sam i vama pričao, završio sam te i teško, ništa nije sporno, je to nekom sporno, sporno. Bila je priča, negde sam rekao što sam krenuo sa 6 godina, pa to drama, kao ne treba govoriti da si krenuo sa 6 godina u školu, pa, znaš, uopšte, kako da ti kažem, meni je stvarno nejasno, ja nemam razloga to da krijem, to je takav sam, kakav sam, imam to što imam, to je iza mene, ljudi koji su se okupili oko mene, oni su se okupili zbog tih osobina i što veruju da ja mogu da promenim te neke stvari, da promenim taj model ponašanja, pa ne mogu ja da određu, šta ću ja da određu, kao što ovaj određuje ko će da bude u vladi i kako će da bude i da se življava na njima, ne pada mi na pamet, sutra ko postane predsednik, pa prva od stvari šta znači sada treba vređam predsednike vlade, da se življavam na novinarima, to ne dolazi u obzir, znači u mom mentalnom sklopu to ne postoji, znači to jednostavno moraju da budu takvi ljudi, na šta to liči. E mi smo stvorili političke stranke, kažem vam, kod nas su najbogatiji političari, niko se ne pita kako je to moguće. Kako je politika poslala sredstvo za bogaćenje? Znači, oni se bave nekim aktivnostima koji baš ne bavi se većina stanovništva, pa čekaj, zašto? A jednom s tim da prekinem. Ajde nam bude bogata država, pa u okviru države da budu i bogati pojedinci. A ne mogu budu bogati političari. Znači, najbogatiji slojevi u društvu su političari. Pevači, starlete i to. To je to. I određeni biznis, ali znaš šta ljudi rade, imaš proizvodnju, proizvedeš ovo, pa si bogat. Ali kako političar da bude bogat? Kako ti možeš da budeš opozicioni prvak lider da se voziš, da te voze vozači, bre, da imaš šofera, bre, čekaj, bre, stanj. Pa tu direktori nekih ozbiljnih firmi, pa nemaju vozača, pa idi, bre, peške, šede za ne popis, kafu, vidi kako, da se više, da manje koriste te vozače i šofere, oni bi znali šta im narod misli, pa bi se drugačije ponašao. Ne bi bili tako osioni, bez potrebe, znaš, ovo će da bude, ovo će neće da bude, ovo će ovako, vi ćete morati ovo, pa nećemo morati. Evo, pokazat ću im, sad ću im dokazati, sve ću učiniti. Da mi izbrišu i ignorišu. Neće im proći, vratit će im se kao bumerang. Zato što sve ovo što rade, jedni i drugi ide ljudima poput mene i ljudima koji će se okupiti oko mene u prilog. To se možda ne vidi medijski, ali će se vidjeti na rezultatima. Ljudi više neće to. Jednostavno, jasno su rekli svuda, nećemo više tu ekipu, ne možemo da ih gledamo, ne vredi.
I oni mogu da se nude, mogu da se farbaju, mogu da se doteraju, mogu da dolaze sa stotine džipova, ljudi, šta god hoće da prikazuju, kako god hoće da se prikažu, to ne pije više vodu, to vreme je prošlo, to vreme je za nama, daleko, samo što oni toga nisu svesni. Kao što se ova civilizacija posle ove korone kompletno u svetu promenila. Ovo više nije onaj svet u kojem smo vi i ja i svi ovi kojima se danas obraćamo preko vašeg kanala živele. To više nije svet. Samo ni mi, niko nije toga svestan. To je potpuno 10. svet nastaje. Iz tog sveta će nastajati nešto još 20. o čemu nemamo predstavu sad u ovom trenutku. A to je tako. Pazite, vi imate rat između Rusije i Ukrajine, šta će biti napred. Pogledajte u medijima. To se kao sporadično spominje. A pustite, to može da direktno sudbinu Srbije stavio u ozbiljne probleme, zbog cele politike i svega. Niko ne razmišlja o tom. Znači, regionalno i kako god, zbog našeg odnosa prema Rusiji, zbog našeg odnosa prema NATO, zbog našeg odnosa u celoj priči oko Kosova i svega. Pa čekajte, to su ozbiljne priče. Znači, ali to vidite da se to niko ne bavi. Svi misle to ko? Da, ima ovi koji kažu, treba Rusi da uzmu da ih olupaju, ono, Ukrajinu, o, super, evo, ako nekim pokažu, čekaj, prestani. Ne ide to tako. E, to su te sve priče koje, kako je, moramo da vratimo u zakonske okvire, moramo da vratimo u institucije, moramo da ih formiramo, moramo ovu državu, ovaj naš brod, da vežemo uz nešto, da nas ne raznesu ili da ga ljudi koji su na vlasti, a već su ga raznili, idu za nama i to što mi krpimo rupe, oni idu ispred vas i buši ih. E to, znači mi moramo jednostavno to da uradimo i ja se nadam da će, ukoliko mi građani budu dali to poverenje, da ćemo uspeti da to napravimo. To je dug proces, to je strašno dug proces, to je težak proces, to će biti velikih muka, jer vi kroz to morate da promenite svest ljudi koji su jednostavno navikli na jedan način vladanja. Znači, ja se s tim suočavam u ovim razgovorima ljudi koji će da mi daju podršku, a i dođu, ne kažu da će oni meni da daju podršku, da mi dođu, šta ćeš ti da mi daš? A neću ti dam ništa. Neću ti dam ništa. Nema, nismo mi ovde, nisam ja trgovac, nisi ti došao kod mene, šta ćeš da mi daš? Jer su oni navikli da tako bude u lokalu. Ja im da to, a to što će oni da zaboravljaju, što će ta zajednica ili taj deo zemlje da nadrlja, to njih nije briga. E pa nećemo tako da radimo. Neću nikom ništa dam. U šta, evo u ovoj situaciji, sukob, najveći sukoba Rusije i Ukrajine, gde je tu Srbija, ajde da kažem, to je pa čak relativno i blizu nas, taj sukob. Pa Srbije... Rekli ste da vežem uz neki brod, uz koji brod vezati kada je tako nešto? Da li je najbolje izmaći se iz tako neke situacije? Pa ne možete da izmaknete, jer su gurove s drugi, znači vi ćete biti u tome. Znači, čim pažnja bude prvi put skrenuta sa Srbije, oko Kosova, oko svega ono, vi ste opasnosti. Znači, onog trenutka ako se fokusira Zapad na nešto drugo, a ima u glavi onu staru priču da smo mi neki mali Rusi, onda vi postradate nivo, nema Rusije, kaže, ta priča kao Rusija će nas braniti, ovi će nas braniti, neće Kine, neće te niko braniti. Sećate se ono 99. kad su Rusi uputili onaj brod, on još plovi do nas, evo, 22 godine još nije doplovio do Srbije. Veliki nosač aviona, čudesan koji će to zatvoriti, oni kad se pojave, Rusi su kao uputili taj kroz Otrant, nikad nije Otrantska vrat, nije prošao, nigde nije došao. Kakve priče? Znači, to su jako teške stvari. Znači, mi moramo da vidimo, se fokusiramo gde smo mi u ovoj priči. I sa što ja kažem, ti nećete, pa ste, ne znam da su ljudi zaboravili, ja se sećam, pošto dugo pamtim, i bio sam to, sećate se onog čuvenog Đanija De Michelisa, koji je bio ministar spoljnih poslova Italije, koji kad su ovo bile eurointegracije, on je rekao, Srbija će odmah ući za Tursko. To znači, neće ući nikada. To je bila tada poruka, što to niko nije čitao, odmah će pomisliti Turci, pošto su tada predali, ne znam koliko, 26, ovo ono, neće ući nikad. I ne mora da uđe. A naša težnja ka Evropi, ka svetu, mora da bude nepromenjena. Težnja u smislu, znači, mi štedimo novac u evrima, naši se ljudi školuju na zapadu. Znači, naša kultura ovde, kakva god, preko stripova, ploča, filmova, svega je zapadna. Znači, ljudi kad hoće da idu iz zemlje, niko ne beži u Belorusiju ili u Rusiju ili u Ukrajinu, nego svi beže na zapad. Znači, Rumunija buje. Znači, ti imaš težnju ka zapadu. I ajde mi taj zapad da mi malo privučemo mi te neka pravila koja postoje na zapadu, a da prilagodimo našim
tradicionalnim shvatanjem života i da to upakujemo u neku priču. Da mi napravimo ovde ozbiljnu svoju priču, pa ćemo videti o tom potom. Članstvo je administrativna kategorija. Suštinska kategorija je da ti napraviš u zemlji jednu ozbiljnu reformu. Znači da ljudi shvate šta je to. Ne ovo, kunemo se u Ruse, a neće niko u rublje da ode. Ne, oni, nas i Rusa, 300 miliona, a na kraju šta bi ništa. Znači, nemaš, gde su investicije? Rusi investiraju od tog prijateljstva, investirali, među 10 godina držali u životu Crnogoru, koja im je politikom okrenula se i ušla u NATO. I rekla, hvala Rusi, sad će drugi nas finansirati. Što si mali, znači što si ima 300, 400, 500 hiljada. A sad niko ne govori da Rusi investiraju u Albaniju. I ruski taj kapital koji iz Crne Gore, on se prebaca. Što nije u Srbiji, što ne investiraju u naše banje? Što investiraju bilo gde? Toga nema. Nego ima tog večuve. I naravno treba to koristiti, što neće staviti. Jer Aleksandar Vučić da nije Rusije, on bi sutra priznao ovo, nego on zna da će ovi da stave veto na priznanje Kosova. I onda je on u problemu. Ali to ne znači da Rusi sutra usled neke pogodbe sa Ukrajinom, sa Amerikancima i ovo neće odigrati drugačije, što su velike sile i oni imaju svoju politiku i prema Balkanu i svemu, ili da će se izmaći kao što su se mnogih godina kroz ove vekove izmicali i dolazili na Balkan, ovako ili onako, jače, bliže ono. Prema tome, tako isto važi i za ove. Okrene se cela priča i sa Zapadom, i ovo, pa se napravi neka sila, nekad je Evropa bila, pa bila neka Austro-Ugarska. Bilo ovo, pa ništa nije, pa nestane. Jedan za jedan dan, Beč bio za 1000 godina, oni su govorili stano za 1000, pa novi 1000 godina. Ima neka mala Srbija, dočekaju ih neki seljaci tamo, po Ceru i Kolubari, olupaju ih komplet. I uđu u Beč na kraju. Tako je, tako, i šta onda? Ništa. I naravno, i onda ljudi žive, nauče neke lekcije, pa se sad drugačije pomeraju, pa ti to drugačije vraćaju, pa ti drugačije smeštaju i granko, a ti mi letimo i dalje, ono, kao golobradi, ono, mi ćemo kao nešto, šta ćemo mi, mi moramo da budemo realni, šta možemo i koliko naši resursi su to, znači, pogledajte šta smo mi, znači, mi smo stanovništvo koje je jedan vladar, koji se zove Aleksandar Vučić, podmićuje da bi glasali i daje im po 100 evra, ko, znaš, oni što su bili one tetke nekad, verovatno si imao kad si mali, da ti da za sladoled. I sad ti ona da i ti naravno voliš tu tetku, čak i ako je ne voliš, što ti je dala za sladoled, taj dan je voliš. To je taj nivo. I on je napravio od ove nacije debile, retardirane ljude, robove koji zavise bukvalno toga. I nekome to, ja shvatam i razumem kao kuća, ali to nije način života kako bi morali i mogli mi da živimo na ovim prostorima.